sad sa sobom igra. Ja ne mogu da zapijem, dobro. Znači ti rakiju da je ovdje? Ne, sad pijem. A? Ja sam da pijem. Zašto? Imam rak. Šta? Da, šalim se. Onda ću ja radim u manci, tamo se za mene. A znaš mi je... Ne, vidiš kako sam se sviđa. Bude li pao, jebaću vam majku. Ja mogu ja da opičem. Ima veće noge, ne mogu se. Ajde, ustani. E, višli, putinje, nikulica ti noga, jeba. Možda čaškaš zube nogama. Sad se boli zupe, koliko ti može. Ma ne mogu da savijem, vidiš, ti možeš. Da li on svirnuo? Da li on svirnuo? Da li on te poginje, vrat? Ovo je ful. Da. Ne, nema droga, majko, jebi. Dođi u slavljenicu malo da namažeš jebiga, sad ti je nju, razumiješ? Ugasila muzika. Nisam. Brate, ne dupetom, nego razumeš. Ako jebote, treba da te učim u pičku, jednog dana morate da umrem.
Majke mi rođene. Prešta. Nema tuš kabina, bre. Gde se tuš živi, Olju? Nismo bili anđeli, pravili smo stanja. Zabolim dvoza, nisam mogao da spavam. Ujka Miki dođe, reši sve za dan, bar da nam novu šansu, da budemo do jaja. Želim ovako prvo da vas pozdravim na početku ove nedelje. Da vas pitam kako ste. Eventualno. Nemoj glas, bre. To je mama. Kapir. Tom Bon. Vi znate da je jedini moj zadatak, jedini moj cilj da napravim to da se vaša majka ponosi. Da znam da ona bude svesna, da vi budete svesni. Da smo napravili jedan napredak ovdje. Ja verujem u vas. Zato ste ovdje. Čemo da napravimo to ove nedelje. Hoćemo. To se želeo. Davide, reci nešto. Dobro, ne mogu, ali kad pravite ovakve pace, retardirane. Dobro. Sudržan se, ne nasmejam, brate. Biće to sve. Vidim, biće to sve. Vodit ću vas malo i u grad, ove nedelje sve ćemo da napravimo, idete i na trčanje. To je jako bitno. Sport je bitan. Jako bitno, vidim da ste spremni. Sada idemo s jednim jako prostim zadatkom za početak. Inače imam jedno fantastično iznenađenje za vas ove nedelje. Snimat ćete pesmu u studiju i u tome će da vam pomože. Šta mislite ko? Nemam pojma, ble. Jeste čuli nekad za Saleta Trua dok ste bili u zatvoru? Alo, Sale, jebate! Nema za jebaoš. Sale, buraze, lajke. Lala, lala. To. Kakav doktor. Milo mi. Znači, obrdovao sam vas. Kako ne, jebate. Hoću da vi mene obrdujete ove nedelje. Potrudit ćemo se. Snimate u studiju kod Papi Jaza. To je jedan dobar studij, jedan dobar momak. Biće to sve dobro. Za početak. Hoćemo da pođemo od malih stvari. Prva lekcija. Izvoli. Šta kažeš kad nekom daješ? Daj vamo, bre, to šta to. Davaj. Izvoli. Uzmeš, kažeš šta. Nemam pojme. Hvala. Hvala ti, brat. Dobro, mislim ono. Ono, brate ili? Pa onda ide, molim. Šta molim? Molim. Kad se javiš na... Ovaj drugi kaže molim. A, koga molim? Ovaj kaže... Hvala. Te golim. Molim. A koga ili moliš, brate? Put. Ili drugi šta, put. Šta, brate, imam ja neku da molim. Stvari, to vas nisu tamo učili, to ću ja sada vas naučim. Ti ne vedem. Neću nikoga da molim, bre. Nemam nikoga da molim. To su osnovne stvari. I na kraju kad pozdravljate, kažete prijatno. Ne mora svaki put da bude Ćaolina, Vozdra, Sevindijamo i tako dalje. Ne, ja znam ono prijatno kad se jede. Dobre, to. Kao. To. Kad ruča, brate, šta? Učit ćete sada kada se pozdravljate da kažete prijatno. Ne sa ortacima. Kad je poslovno sranje pitanje. A, brate, to je glupost, bre. Ko je, bre, šta molim prijatno? Mora ispuštiti, materi, mora ispuštiti. Mora se molim šlučati. Nećete da mi vilenite. Bićete dobri. Smo se dogovorili, brate. Aj, bre, nekim pičkama od konobara priča, molim te i hvala. Te, bra, gdje bi ga, brate. Ja sam znao da ću najviše problema da imam s tobom. Mali je zajeban. Te, bra, nisam nikoga u životu molio. Kako nisi se molio Bogu? Počinjemo. Kakav DG glupi, retardiran. Počinjemo. Si mu, e, daj njemu. Hvala. Daj njemu da krene. Znači, ideš. Moj klijent. Ti daš. Izvoli. Ti daš njemu i kažeš izvoli. Daj bro. Izvoli, brate. Hvala te, bra. Živio, Bog ti pomogu. Šta sad ti kažeš? Pa jedeš kao prijatno. Kažeš molim. Molim, brate. Sad ti prijatno. Njemu kažeš prijatno. Prijatno, šta brate. Sad ti njemu kažeš? Izvoli. Blagodarim. I vama želimo isto. I sad ti njemu kažeš šta? On je tebi rekao izvolim. Hvala. Ti ovo, njemu, brate, kažeš. Ovo je igra i nije šala. Opa, nema struja, a? Restrikcije. Sad se uglasi sirena za bombardovanje. Bešte! Nema veze, ovo neko može seći.
Malo debilo, ona je rekla u kampanji. Da, bre, alo debilo. Gle, snimak što imam tvoj. Pa jebaš ti mater u slušaj, alo, slušaj, seno, svi. Slušaj, seno, svi, da se jedi. Filip, ovako. Sedi, brate, lit, ovako jedi. Pada mu glava. I da ilazi Savin, alo, ilazi Savin. Čekaj, pusti mi, da završim klip, da sam nema sam. Stani, pusti. Slušaj seno, slušaj seno. Da znam, da znam. Alo, lik jede ovako, pada mu glava. I ovako drži pljevku i pada mu luke ovako. Ide luke, spava lik, alo, žmuri, spava. Da ilazi Savin, Savin, ti ima imaš. Čuti! E, ilazi Savin. Nelazi Savin, neću mi pričati, ne ilazi Savin, da to je vrata, ja pričam s njim. Vidi debila, spava i jede. Ono. I ja kada Savin, vidi debila, vidiš, spava i jede. Čuješ Filipa, spava i jede. Debra, kaga, spava i jede, ala! Brate, spava i jede, brate. Kaga, debra. Debra, alo, lika, spava i jede. Spava i jede. Ma gde, ja nisam to zamislio šta bi... Gde si, bre? Ajde, Peto, šta smaraš, samo tebe čekamo. Kakav, ajde, požuri. Ne se, ne se. Alo, odmah, odmah. Nemoj tebe, Marter. Nemoj tebe, Marter. Šta radi zvezda? Gledam u kameru, a? Pada sa, sa neba. Beži iz kadra, majmo, jel u kadru? Ne. Ja u kadru. Pa nema dva metra, majmo, nije. Otvori ovo, smrzu se kopička, brate, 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 debil. Šta mi radiš, šta mi radiš? Alo, ne znam pesma, to je pesma, to je pesma. Možda nisi, čekaj da, ne možeš, otvori vrlo. Ne znam, to je neki MacBook. Dobro, ajde zatvori ovo, majke. Brze, ne može čovjek je na... Brate, hladno je, majke mi. Ko će napravi problem? Gdje bi si potoš? Zaključa ću da se. Dobro, pusti Boogie Boogie ili Šeke Turković. Da kažem u kameru, brate. A u kameru jebog. Da kažem u kiselog, brate. Kisele, treba se fokusirati da gledam u kameru ili da gledam negde pored. Ne, ne znam ni šta je preska, znaš da ti ne znaš. Najgore, rekao je, vrati, nešto što ne znaš. Lepo se koji kuda, brevi. Te, brate, znaš šta je ovo? Jer znate šta je ovo? Ne, ja znam. Ja si idu dve pičke u životu i to na TV-u, tako da. Ovo ti, ovo se stavlja pre odnosa da ne može da može svrši najnormalniji muškarac, ne može da zatrudi. To meni treba, da muškarac ne može da zatrudi. Ne, da može svrši, a da ne može da zatrudi. Ajde, šta je radio? Alo, unijem ti se, star Ibo, metar i 30, alo. Ovako ukrivi. A ja sam metar i 28. Zalik, petiš, dođi se na miđu. O, kakav. Šta je, daj mi viću na telefon da ti vrat ne polomi. Simpatično. Šta je s njim, brate? Prso, majke mi. Niko. Niže, ništa, samo bjela vrata. Adi naručuje pizzu, na bjela vrata. Evo. We be all night. Alo, daj šipu, treš da popi. Volim da bomo kao. E bre, to je šipaca. Jer ga snimaš, Adame? Ako vidim tvoj kurac, samo klipu, svoj će se smorim. Ima, brate, majke mi. Evo, to baš bilo iskreno, brate. Opet ti jaš kondom. Sad ću njemu vas staviti preko glave, dođi na sekund. E, sjeba ćeš mi kosu. Pomozi mi malo, brate, nam da radim. Peće, brate.
Dobre, dobre. Da sam usme da... Alo. Ček, ček, ček. Dobro. Znaš, koliko je tuš, brate, ko reket za smjeti, smajti. Brate, šta je ovo, bre, ko? Ko da voda iz Kragujevca dolazi, majke. Evo, ova riba je iz Bugarske. Makedonska. A najjača fora kad sam pogodio ovog slinom, to mora, gledao sam Lisa našu, kad sam boginju pogodio slinom ovde u obraz. Alo, iz kade, neće mi doda peški gdje ovako. Mamu, ti meni ste kurče. Čekaj. E! Šta ti je bre, majmune? Aj bre, debilče, izlazi bre, moram se tešira. Šta ti je bre, majmune? Alo, sine. Alo, alo, kraj. Alo, kraj. O, ti već si malo. O, ti jebe mater. Jebe ćeš kako, Boga mi. Alo. Gdje brate, da nijem ništa u nosu. Ajme, moj mučini, izlazi. Sedimo u krilo. Ja sedam u krilo, si normalno. Šta te fali, brate? Halo, koliko je dobar snimak, ja ne mogu da veruješ. Full HD. Halo, snimak je do jaja, jebote. Evo, mora da ubatiš da ovdje snimiš, što se podrgivo, jer ga snima. Sad još manji, nabija se. Klinac! Kjer ti vam pustiš? Bobanja! Šta je Klinac? Reci Davidu da sam vidio na rasprodaji ona sjedišta za bebe, ako budi teo. Da, Davide! Nema sjedišta za bebe. Ej, gotov sam. Dobro, uj, bre. Dobro, uj, bre. Alo, kakva je frizura nova? Ne laži, kada se znaš kad sam pored tebe. Ne, tebra, znaš, sigurno nešto, ne poznajem vas, brate. Šta si joj radio, majmo ili? Nisam ja klinac. Šta lupaš prstenac, kjeru, majmo? Znači, Filip a la Degen zvani Seljak, brate. Šlager pevač. Dečko zvani šlager pevač. S ovom frizurom ga ne bi pustio kućni prag da mi pređe. A dobro, zato je tu ika, brate. Vidi, pa da. Ne, pošto me ti pratiš na Instagramu, vidim lajk da sve živi. Da, da, da. Aj, brate. Ja mi zagrije, brate, čega? U mikrotalo. Gdje je sve? Tebe eksplodirat će se, normalno. Gledaj, gdje je bilo, nema se loži. Šalim se, sili. Slobodno su mi peške, tako da. A nema ovdje sili specijal, nije namest. Ja, nemoj. Joj, da, brate, trenirao sam pred izlazak, brate. Koje to gruvanje bilo? Se sjećate? Sam rekao? Kako si se skratio? Jeste, brate, to su bili ti zgiboj. To su bili ti zgiboj. To su. Morao si su svoju da pokaže pa to. Skinite! Skinite! Po klincu se rao večer za svoj. Pali te, bro, šta? Šta radimo? Šta radimo? Što je zgibiće, a? Koji skipo si, ja imam suvac izgubio. Ajde, dajmo ga malo. Daj sve, te vrat. Plačo je gaći, idemo, brate. Vidio se, brate, ujka se sređe, te nam ide, biraš. Pa jebi ga, ne ozbiljite, čekaj. Malo prije debilu, pačeš na klavir. Pa da me snimu. Im napravit će Davidovu simfoniju, te vrat. Alo, lakšemo zapati od dosgo nego dosgo klavir. Davidovu simfoniju. Klinčava simfonija. Rekom, bolje se zelo David, ja ne ježi kurat. Bolje se izgleda svakako. Opet sam se nabio. Niže za centimetra. Alo, ej, stigla pišketina. Dođi se na ja. Jebra, daj ja ovako da mu otvorim.
Pa to da je pa se. Ne, znaj se. Ajde, ja ću s tom. Te vada, ajde zajedno. Ajde. Hvala da se nikom ne znaš. Vežu me, sad se pravo da je bilo mokro. Debra, alo, otvoramo zajedno vrata, znaš, i gore ovako. Čelo, ja, ne, ja, a ja ću te zagrebiti, znaš? A ja ću odraviti. A ja ću odraviti. Ovaj mi daj. Ne, alo, ti otvori, vas dvojica otvorite vrata tako. Alo, stani, alo, stani! Vas dvojica otvorite tako vrata. I kad ovaj dođe, da. Ti zoveš, ajde, gospodine Đukiću stigla pizza. Ja, alo, ti ovak. Alo, ti ovak. Alo, ti ovak. Snimo se to, alo. Ja ću ovako pope, pope. I daj ovo Bošću. Bošću stavi oko sebe. Alo! Evo popa da se maskirao. E jebi. Ma nemamo vremena. Ne, rajde, ostavljam. E bro, ćeš da budem go, a uzem sliku da držim ovdje. E bro, otići će li neću da... Ne, ćemo jesti, ne uri. Ne, ništa neću. Ne, ne, pa neće ostaviti samo se biljako, mova. To bit će glava bez obzira se li. Neće. Ovo će se poznat. Ne, ne mogu oblačiš, nemoj se sisati. Spada mi peške, znači, zato se ozvojio za Mišković. Ono uvijek kada se sredi za grad, sredite se i vi, šta je sa garderobom, daj garderobom. Pa uzeo je bilo šak polomete pa položi. Šta je si uzeo? Alo, ste pinuli stvari? Sediš mi na kari, ajde od tvoj, ajde. Ajde, ću vas ja sviđa kako stvar. Pa peško ovo. Šta ti je bre, bobanja, šta je? Teško ima si peško. Šta ti je? Šta ti je bre, kmetino? Stavi tregere, debil! Stavi tregere! Pinat in black, alo, kakav seksovan, no, seks, daj seksovan! Ne, ja ne seksovan, samo to sam. Da stavim preko bradavice. Ne, da se vidi bradavice na koži, ja. Tera, ovo je Viki Marić, šta? Tera, ovako, otvorimo, hvala gledi. Možda vidi samo sa kondomom. Pa da ćeš ti ne, da stvari da, to treba prebaciti. Možda vidim. Kurvo, ja sam tvoj bog. Za ekran. Ti se vreo snimaš, da Kiseli, ja sam tvoj bog. Kiseli, ja sam tvoj bog. Kiseli, ja sam tvoj bog. Nema, gdje, pogledaj koliko su mi se smanjile ruke, sad bez zabavanja. Ajde, skini te noge. Ajde, živio. Mario, ajde, baci oči nicu. Baš nica malo cirne. Dobro, već drugu njega sam. Pa da, niko u životu nisam manji. Ali sam ponosan na sebe. Tebra, znaš da ću idem ovako krevirim u grad? U nedosu. U grad? U grad. Pelka. Tebra, znaš da sam po... A, da, Kiseli, ako mi ne izvadiš slike ovde s tregirima, ono, sa naočarima i kačketu. Možda da zrkiš sam na sebe. Da, znači, brate, i ne pošaljam svim ribama koje znam tu sliku. Nosio tako debilo, ti ih nosiš dole kur Justin Bieber je. Evo ti puši kurac kroz šiber. A on kroz šiber. Ovu scenu moram i pošalješ. Da je zakačeš. Brate, znači snimaj, neće kačeš ništa, snimaj dok se ne završi. Dobro. Pa snimam, ti god redi u kupatilove da priča. E, to je, ne bre, najna, što je najjača fora bre. Kad smo ukenjali ovog spicom kad je došao. Prija, s vama ima 2 metra neartikulisan, ali ovdje se radi. Evo, pica sa dosta. Ajde, dođi vam. Gospodine Filipe, pica je stigla. Samo sekund, ja. Gospodine Filipe! Dođi, Tamijan. E, dođi ti, sjedi, ja ću ovako da ga cupkam. Ajde. A koju scenu pričamo? Kad smo kenjali ovoga sa pizza. Auuu. Aj, sjedi. Auuu. Nema, neću, brate, daj neku stolicu. Sjedi, fora je ovdje u krilo. Ajde, budala, sjedi ti meni u krilo, mamu ti, ja. Brate, vidi, vidim... Pa fora je ja tebi ovako. Samo tu sam keš. Koliko para? 1040. Ovo nikad nema da priča. 1040. Brate, ovo je top. Znači, nema dalje link, pa sam kuća časti, brat. A znam misli neki džukas da je ozbiljan bio. Dođu vam,
sledimo na nastav. Samo, samo. Ćao, hvala, prijatelj. Ćao. Ao, brate, ustrali smo. Alo, ovo je Načo, fura na svetu. Alo, ustrali smo. Bolje da tebi spao peški, da bi bilo teko. Da sam ušinao, majke. Šta su ušinao? A, da sam ušinao sad, majke mi. Daj, stavi mi svetu vodicu. Alo, alo, znaš da neki pobegao je, znaš. Isto što dole. Alo, lik otvara. Brate, usrali smo ga. Alo, usrali smo ga. Znači, gospodine Filip... Nismo uspeli da snimimo njegovu facu, ali kude nam se da ste vidjeli facu. Prvo kad je on otvorio, brate, nabilo nas naočarima, dolazim ja u peškiru, a frizura ovako. Razdeljak. Razdeljak u sredini. Ja lik ostavim bakšiš 10 dinara, lik skače, bukvalno iz tepice po dve preskako, ali na dole. Zamisli da mu je izmaklo te, bra. Gotovo. Hej, ja otvoram. Totalna ruptura prednje ukrštene veze. Šta je skoro, bro? Znači, Načo, ste vam razli s nekom. Te, bra, ajde samo objasni šta je avalic. A nema me smara, što ti smete nešto, maj muže, jedi levali, jedi, ovdje skura, da ti bilo silo. Ja piješ kravo, nema što ima mate, da ti u balen kao. Lik me smara, pet minuta da je ovo. Pa ne pije kogari, ne ti je ovo. Lik, gdje god odemo. Sad ne sjeli ovaj kapić, neću na ovu stolicu, brate, bij mi sunce u levu uvu, nego hoću u ono desno rame, zbog te to važe da mi je ono izbledi to. Puši kurac, sine. Ao, brate. Dobar, pale su teške reći, jer je dobili su palačinku. Te, bra, mnogo jaka scena s svojim likom napravio, majke mi. Alo. Znači, najjača scena ikada. Jera. Lik koji mi čuti 20 sekundi, gledaj me ovako. Alo, trebao sam karmin da stavim, bre. Ostavimo. Ajde, ajde. Ostavimo, ajde. Ostavimo, ajde. Ostavimo, ajde. Ostavimo, ajde. Ostavimo, ajde. Ostavimo, koju si pizzu ti naručio? Pa malo ti. Vidiš da nema ništa na pizzu. Bilo pet maslina i pina kora. Evo da je jedna pizza s tanjenom. Crna. Evo. Evo, možeš ko patulje kona na kolima. Ja, vidi ovo. Jeda, gledaj scenu, molim te, moram dan ti. Gledaj scenu, da mu ovako otvorim vrata, gledaj. Ovako mogli. Nema si čušao na patike. Gledaj, imaš pomada da nisam najbolje kruze, ovo. Alo, bolestno izgleda. Uzmi pizzu, ali očekam ćemo. Ne smijem mnogo da kažem. Problema. Više, više. Sad će dođe Gilev, da napravi 20 selfie, ajde. Te, bra, ajde večeras se tako ličemo, ko može daj ružnije da smo. I najveći smor u cijeloj priči je dao Ujka Miki i nikad nije gajbi. Radi čovjek, cima se majke mi, ono. Mi blejači, džabele baroši, mora se zaposlimo, nešto počne šljaka, ono je redio više ovako. Lik se cima, ono hoće da nam učini, da se izvede na pravi put, ali... Biće bolje, vajde, jebih. Kad li priza? Ajde lepo Ujkino da se oblačite i da idemo u grad. Ajmo, ajmo. Čap, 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 čap. Ajmo, evo, i ti ideš nam, ajde. Evo ti gaći. Zbog toga sam još. Ne, ajde, ajde, sereš, pišeš napolje. Ne laži samo sebe. Ajde, poradiš tamo. Ajde, skrivaš. Skrivaš. Samo sva. Što to meni sad? Dini majice. Bea, gdje si? Sranjim, sranjim. Čap, čap, sranjim, sranjim. Sranjim. Džo.
Najljepši gospodine Marko. Ej, se ljubimo. Da se ljubimo. Se mazim. Zlatne ruke. Pođavam. A ti si dobro. Da se mazim. Ne, pođavam. Pa možeš njemu da izrazi zahvalnost. Ne tako. To je distanca. To je nepotrebno. Ne, distanca za ovog stranicnije odnos. Što mislim, da? Nemoj da mu prije, nemoj da... E, izvinite, gospodine Frizerova, možete malo grudi da mi je popreti? Nemoj da imam mnogo da pritis. Stani u red. Da, ja sam mislim tično ovdje... Ne, može da. Gdje je uzal ti majmo, što ga mi zvao? Što mi znao ga treba zovem? Od jebe mater, bro. Ček, gledam dole, sve. Znate, krećemo čim dali da odradi molitvu. Malo sam se okakio. Tera, ima da ti vada u sve od ozgovo, ne? Tera, budem pljunuo odavde i bit će ku kamen da te pogodi. Kamen mudrost. Zmaj, alo, zmajo šipo, nemoj sedi tako. Mislim, u tebra kanap do poda, no. Moraš zalijan, o. Obzirom da je Nostradamus još 1600, ne, kad je živio, kad je bio tad on živeo, da je predvideo da će nastati grupa Flamingosi sa Marinkom Mačgaljom i ovim jebote Ognjenom Mamidžićem, pošto je moja baba to sve pratila, još 1946. ona je napisala tajni recept kako bi posle popijenog čaja flamingosa bili raspevani i veseli celo veče. Šta smo beše? Da, bitno je, sačiti su voda i ovaj kompakt CD, ali mora original da ima omot, pošto omot je omot daje aromu. Znači uzmeš ovo i napuniš u kuvalo, staviš vodu, to su ljudi iz kuva, ubaciš brate malo izlomljeno CD, a po... Evo ovako brate, pod jedan, potreba nam je kuvalo brate. Po dva, treba voda, brate, bez vode isto ne možda na hljebu. Oho! Možete malo se zaperete ispod škemi. Ako nisu među nevrno. Nima ovdje. Jovan Jovanović Maj, deci i dva deci. E. De, ti brate, i seckam ovaj. Nareži mi CD, ali brate, ne znam da će moći, može zbog usne dupce, može. Da jednu žekanju. I onda ono čitava, pusti, kada ga staviš, on će to čitava ovako, i kuva se. I onda se čaj, ovaj, CD se cedi, ovi cvetovi, oni, razumeš, oni ispuštaju razne razne mirise i ukuse, i to daje pulpa, pulpa, a gdje je da pulpa? Pomiluj, ovo ti jedno strano. Prvo morate da... 7 puta. Ja. Ja, ne, opet ću u facu. Pusti, ne možeš sam, mora sam, se jebano sam. Aaaa, feel good! Kada ga razbijete na više dijelova, onda laganim pokrenutim, uzbacujete. Ima da se ne brate diskove posle da reže. E, i to je to, evo ga, finito, bambito, sve je u redu. Da, čekaj. Da, jebo ti, ja sam sisir, pa sam upalio, brate, koliko sam prsa. Ako hoćete malo pulpe da osjetite, obotno je, znači morate ovaj omot ubaciti, na to je najbitnije. Bitno je da Marinko Mačgalj bude u prvom planu, tako je. Morate piti Zoji Šolja jer ne znate da ćete preživjeti, zato je najbitnije da biti Zoji Šolja. Evo sačekat ćemo samo par sekundi. Ali Mačgalj je dozgo, jeste.
jeste, jeste, to je to, to je to. Samo malo. E, ognje neće, ognje neće. Evo ga, to je to. Ima doći. E, još par sekundi da sačekamo. I to je u suštini to. Čaj može da se spremi. Evo. A, miriše. Ovako, još nešto niste probali, verite. E, ti uzmi ljubav, ja ću obalu. A David će istinu. Ajde. Istinu. Morao se morao soladi. Ajde da su se rameži i sine jednom priliku. Ajde, želi. Ajde. Morao se soladi. Ne, ne, sreće. Ja mogu. Zaista je dobro. Od kad sam patio od zatvora i naduvenog stomaka, nisam znao da mi je u stvari keva baka. Au, brate. Kako ide pjesma, beš? Na bodi me, da padaju zvezde, povraćajmo deobraci. Povraćajmo deobraci jezde. Ne, nije bre. Ručemo na haubi kola. Šta si se usao? E jebi ga, zaboravim se kako ti išla pesma. Pa pusti na laptopu, mano. A ne mogu da nađeš, jebote. Na bodi me gde padaju zvezde, nemoj me jebati, brate. A ne mogu se sjetim, znam ja na bodi me gde padaju zvezde, a dalje. Znači, a nisi još krenuo? Tri četiri. Na vodi me, gde padaju zvezde, povraćajmo, gde oblaci jezde, ručajmo, na haubi od kola, prdimo, dok ne svane zora! Hvala bre, smo i ukusimo ovo! Hvala, si spominjak! Si spominjak! Odlično što pričam. Odlično što pričam. Tebra, koja je scena? Uo, smrdi ovo mamu ti jedan sad. Sina, kako ti u crkvi? Posle dužeg vremena, Ika Miki odvojio malo vremena za nas. Nas izveo grad. Odlično smo se proveli. Prvo kafana, posle klub. Ludilo. Totalni haos. Ne padni kad smo se tako provali, majke mi, ono, baš je bilo... Ludilo mozga Jelena Rozga, cijelo fazom. Posle je bio ono, nemam pojma, bači, džambo, ti fazoni. Znači, zezonje, brate. Totalni haos. Majke mi. KD, pa dobro. Evo, sada njamke, brate, ja moram daš koncepciju, razumiješ? Ne, samo uđe. Sad si jako pojavim gola iza njega. Da, da. Vidješ da idem. Da, moram da vidim samo šta. Nema mnogo scena, ta bre. Fokusiraj se. Ovo je mnogo. Šta gledaš? Šta je to, iz kafane? Kafane. E, daj stavi ispred njega monitor. Monitor? Daj, brate, neki drill sam kako pričam, mogu brzo pričam, ništa da me zumeo da vidiš pričam na kameru, kaj piraš? Dobar time. Jo, brate, divan si, maj. Znači kako peniš ko oni... Na cijedi toga još malo, ček. Uđu, kad? To je to. Aj, ovaj, sam malo, stani malo... Aj, izgledaj. Dobro, dosta, brate, preliči, si ludi. Kaka degeneracija, ljede. Ja, da je sam ga gorvo, dugman. Yeah.
Babunčina. O, kako radio sa posle? Koja babunjara, ovo? Najbolji potez u ovom klipu je ovaj. Kad se boginje, kad sam ja ovo ispio, brate, kako sam ja ovo popio, sunce ti su iz udara. Što se tiče betona, skoro pa isto ko u kafani. Smor. Dobar si. Nemam pojma. Bio sam na telefonu sve vreme, devojka mi je kucala, jaka ljubomora, scene raskida, sve preko poruka. Tako da, ono, što se mene tiče, ja sam bio ispod zemlje, nisam bio u betonu. Ceo izlazak u fulu, svi ludilo mozga, nikom nije dobro, niko ne zna gde sam, šta sam, jesam, nisam, s kim sam. Brate, klinac, jebote, te brava, baci telefon, šta ti je, izašli smo se, zezamo, ovo ono. Brate, moj na to, ono. Brate, nema to poenta, ne vodi ničemu, brate, može, offline, ja sam sad ostao bez telefona, brate, ceo dan. Koga briga, idemo, gas, pun gas, Adidas. Ne znam tebro šta pričam, brate, sumut. Kako pričaš, ko je jebote da smo neki, brate? Pa mora sam indijanac, razumeš, da budem. Ne, fora da budem. Ne, ja namjerno da bi ispod debil, razumeš, a ne, brate. Ti, bra, priča je normalno, da nam je to, ko da smo, brate, iz resta. A nam? Nećemo u klubu. Sjećam se samo ulaska. To je to. Mi smo došli, vi ste već bili tu. Nema veze da svoj klub. Ne, super, sad idemo dalje, idemo na ono čega se sjećate. Ali ozbiljno, ja sam sad ozbiljan tebra. Ne pričam iz prnje, bro. Dobro, brate. Keep it real. Šta s njim ljudima, ljudi igraju kod da su svi na morfimu, brate, ovako. Ljudi, uletimo mi! Jo, milo, ba! Kao prvo,
Kao prvo, s ovom frizurom nisam izašao iz kafane. Kao drugo, s ovom majicom nisam izašao iz kafane. Kao treće, čio su ovo naočare. Kao četvrto, čio su ovo pića, brate. Šta je ovo, brate? Aj, pusti još dnevni, ja moram da vidim šta se sve desi. A? Bobanja bre, radi bre, slobodan čučnja s nekom ribom. Alo, ja ovako igram, ovako. Da se ima uk. Da se ima uk. Tu je jebate. Da se ima u kapu, brate, za vikend, kakav je bio majstor jebate u betonu. Zamisli. Bre, Adam, ali si ovo loše snimao. Ne važi se ovo. Znaš da se ovo ne važi. Kako je rekao Vlada, beš? Odgurnulo me... Nije bre, kako kaže Vlada Stanović? Odgurnuo sam je... Lagano sam je odgurnuo u predolu lice. Ko mene ova sad? Pazi, ja neću da pijem i onda me riba odgurne polako u predolu lice i onda ja moram pijem, brate, šta nisam ja kriv, jel? Više. A ona pije vodu, jebem li ću, moj... Viš... Daj, bre, alo! Kuk ima još ovoga, bre? Brate, ovaj beton, nema dalje, majke. Ne sjećam se bre ni jednog jedinog kadra. No, moguće ovo. Prekid filma, totalno. Ne znam, ulaz, entras, brate, ostavljamo jakne. Ćao, gde si, šta si, ne sjećam se ničeg više. Ničeg, brate. Ne sjećam se majke mi se ne sjećam. Sjećam se ljudi, kao pojava, ne sjećam se dešavanja, ovo, jedeš plazmu, kao... Pa ne znam, Miki, ono. Bravo. Je, zvezda vodi. To. Nemam pojma, ono, iz totalnog upucavanja nalet riba. Prilaze same, javljaju se, drugarice, bivše, svi su... Sve su bile to. Teore, nemoj ti da se smeješ.
prišla mi je ta odrakuša ovamo je jebe. Nema veze. Da, smarala me neka riba i kao ajde, kao ćeš idemo odavde, kao vidim da ti je dosadno. Vidim da si na telefonu, rekao. Ajde, što da ne, kao izađemo na vazduh napoj. Tu je usledila scena izlaska. Da, da, ta riba je videla moju slabost i iskoristila me. Izvela me napolje. Videla je da sam na telefonu. Videla je da me bivša ostavila. Bivša sadašnja. Buduća bivša. Buduća bivša. Sine, tu jebeš samo na snimku. I stavljaš kultu na glavu, samo kad ste. Ja moram sad se probijem ovde na stolicu. Na scenu. Na scenu, majku maćihu ženu. Prema tome, da, što se tiče jutra, jebi ga, ne znam šta vam kažem, nemam pojma kako smo se vratili, kad smo izašli, ko je izašao, vidio sam kad smo ustali da klinac nije bio tu, ovaj Bobanja, brate, sa Viklerom se budi lik, brate. I kola smo našli gore kod Topčiđarske zvezde, brate, tamo gde je ona žirafa. Sad kako nas nisu navatali ovaj, kako nije pauk uvatio ovog, ne znam ja. Vadiš prostakom, pored njega sedi tako da kada mogu da se zamene. Teba, ali... Moramo ja i ovo... Sada sad i ja kao takođe. Na 5 minuta samo ispred. Sad čekaj, znači jebeš sad poziv, kažem ti, fokusiraj se... A nije poziv, nego mi je stigao tu neko ispred. Da mi da samo nešto. Neke, ajde. Neke parice, nešto... Pa, je već tu? Pa tu je, rekao da je na čošku. Ajde, onda uzmi parice pa se redi. Pa to ti kažem. Čisto da imamo kadar za našu dušu. Joo, sceni velikog brata. Ispovest mlađani. Nekad ti je samo dovoljan prijatelj i jedna sveća. U suštini, ja sam ovde doveden od strane Mikija da bi pomogao jednim momcima mladim da... Pa, pošto su degeni da izađu malo na pravi put, mi ćemo probati to da uradimo kako treba, mada ovaj dečko već nešto klima glavom, kako se zove, nije u kadru, puca iz ruke, ali kako se zove, ni to sad nije bitno. U suštini, oni su bili u studiju, htjeli su da snime svoju prvu profesionalnu pesmu. Ne mogu da setim kako se zove, ali znam da je nešto vinjak i tako te gluposti. Ja se trudim ovde da snimim ovaj klip što bolje mogu, ali moma konstantno ovako pokazuje rukama. Ali šta sad, jače od mene, ja ne treniram više, on vidim, trenira, tako da... U suštini, njima je Đubre ta pesma, Đubre će biti njihova karijera, ja sam ovde čisto zato što su me izmalerisali likovi, našli su me ispred gajbe sa jednom debelom ribom, koja, pa rekao bi da nije moja riba, ali su me videli da se ljubim sa njom. Svaki dan želi da jebe neke žene, on me snima kamerom i gleda u mene, ja mu kažem da si ico, good baby, baby, kradem duvan, jer zuba je kurva, popušiš mi kurac od uva do uva, on otvori usta i kaže da si sale, ja njemu kažem zubo daj mi neke pare, ja svaki dan cimam neke kurve male i one meni kažu, Aleksandre, mogo ti danas izvedeš na piće, a ja im kažem samo želim preko vaše pičke da igram se malo, ona meni kaže prestani budalo, razmišljaš takvom glavom, mnogo glupo, a ja im kažem ulazi mi tamo gdje je usko, što sam puko, gdje si bre zubo, baš ti je dobra ta noga, pojela te droga, nema koga, tamo gdje sam sliko. Hvala mu, hvala mu. Ovo je ovo, ovo. Pokida freestyle, ovo je... Baš ti je dobra ta noga, bro. Djeca, kako je droga? Djeca, nema droga! Smo mi sami zatvorili! Djeca, nema droga! Sada smo skrođati iz kule.
Šta trebam kao da jebem i da je slomim srce, da mi padne klavir na glavu. Buka, buka. Ne diram ja to. Trebam da je neko 37. Bili se baš nemam. Sada nemaš iskustva sa okšarenjem. Dođe devojko da mu pomogneš. Sad sam ovde probao najbolje što sam mogao, ovo ne ide baš. E da mi je toliki. Gle, mi se igrao otvoren, brate, Kurton ovde, kao blenim. Dobra. To je moja prva reakcija. Ovo je reakcija, brate, reakcija, brate. Prva reakcija koja ostaje, brate. Ovo će bud za snimati. Jo, ja već vidim da mi propada karijera, bolje da ne izbacujem album, ono. Odošle ti milioni u minus fazom klipova. Ovo mi je mađarski, evo. Ajde, probaj da odrepuješ prvo ovako taj šestor, da vidimo da će da uđe u futbol. Da, ali ima kad repujem. Povraćaš i ti, povraćam i ja, to je, brate moj. Daj s početka. Alo, pusti. Povraćam i ja. Ne, ovo kad se ovaj... Davide bre, Davide! Manastirski sviješ. Davide, dole, brate, pa priče, snimamo jebote, nemoj zajebavati. Davide, ne deri ste crveno slovo, je. Možda ti jebe mater, ne. Povraćaš i ti, povraćam i ja, to je, brate moj, sve od vinjaka. Povraćaš i ti, povraćaju svi, nisam ništa namato, a već je pola tri. Ovaj fazo ne može da fura svako, jer biti degen uopšte nije lako. Na golo telo, ja obuko sam sako, ali nisam upola ljak se kao šako. Pre kluba vinjak, unutra kradem pića, nisam imao plate račun džepu samo sića. U klubu pressing, uočih i Sonju, zamoli drugaricu da vrati facu konju. Vitka je debela, ne znam šta sam uvo, nije prošlo par sekundi, već joj ližem uvo. Izađi s nama da vidiš šta je žurka, pijem prdim, povraćam i nije me bruka. Aj. Pre kluba vinjak, unutra kradem pića, nisam imao platim račun, džepu samo sića. U klubu pressing, uočih i Sonju, zamoli drugaricu da vrati facu konju. Vitka je debela, ne znam šta sam uvo, nije prošlo par sekundi, već joj ližem uvo. Izađi s nama da vidiš šta je žurka, pijem prdim, povraćam i nije me bruka. Kako sam zadovoljan, to mora Sale da iskomentariš. Kao veoma iskusan, rapa, motherfucker, man! Stale, reci kako sam razumio. On je nova nada. Ono što je bio Tupac meni će on biti i meni. Tako da treba da pre svega da shvatite da on možda nema mozga, ali fino je građani i djevojke da vole. Ja, moram samo ovu bubuljicu da iscedim. Ali ta bubuljica već mu daje taj šmer. Već 10 godina mi stoji u nosu, materijo jebem. 10 godina u nosu ti je, ko 10 godina u čuzi. Odbim te po guzi. E, pa tebe neko izlaz zove. E da, zove me Pastrnka, snimaj. Gde si, Pastrnka? Evo na podu. Šta radiš na podu, jebote? Ne, oba se digne, izležam se. A? Bole me nogi, crko pa se izležam. Koje noge kad imaš peraja, majke ti gnavi. Boleš me jaja, majke ti gnavi. Gde si? Ili imamo večeras negdje i zašto idemo? Sine bre, spavao sam 2 sata, da li si ćorav, majke ti ga? A? Spavao sam 2 sata, evo ti. Ja bih ustao u 3. Pa ja nisam ni ustao, ja nisam ni legao, evo. Au, brate, mili. Si li... A gdje idemo? Gdje pa punar? 100% na hemoterapiji. Pite ga loće, alo, pite ga loće. Pa mu ubaci u infuziju u votku, gde se otkine. Ajde, ajde, keti kurva, ajde. Pa brate, šta? Pa ne bi ja, pa ne bi ja. E, snimaj, kada bi? Ajde, da napiše, snimaj. Da, brate. To je to, to je to. Pa što nisi rekao da treba snimim nešto, da napišem. Ko? Napiši sad. Da, evo sad ću da napišem.
Jebaš ti mater, bre. Alo, sine, ovo je nevezano za ovaj reality, ovaj pesma koji smo mi htjeli odati u raj. A ko je šta treba mi sad da snimim? Ništa, sad nešto možda lupaš gluposti, brate, otko znam. Nemam pare za taksi, the style. Pijem pivo na crcu, the style. Muvam ribe na foru, the style. Vidnjak uvijek u džepu, the style. Napravo. A toga nema u ovoj matici ovdje, ovaj djel. Možeš ti da upozim. Ne mogu ja malo te raditi. Ja sam pisao bolje, ja ne mogu bolje, mamo, kad trebam refren, ja sam samo, brate, pa šato. Pa samo sad uleti, kad završiš, sada kad se završi stav. Ne bude freestyle, brate. Samo ubaci, ljubav. Koji sam ja freestyle? Ovo sam pisao 5 dana, ljubav. Ja dopišem nešto, nije mi to... Ajde, ako ćeš, nemam pojma te, ako ćeš neku glupost. Dajte mi samo... 100 evra, brate. Ko treba sljedeći repor, ako kažeš, ti, brate, ja, ti, brate, ti vršavi, reci mi nešto o sebi. Možeš za bradu nešto o sebi, malo poznaj me nešto. Šta za bradu? Pa ne znam, da krenemo po fizičkog izgleda, pa daj. Ajde, pusti matru, brate. Da, možda. Jebra, uopšteno, izlazimo... Pijemo po stoke, ništa ne navatamo, ničeg se ne sjećam. Gdje Andrej ima? Boginja, te boginja. Pijemo po stoke, ništa ne navatamo, nemamo pare, jemo crne rupe, pođeš po dupe. Bacuju nas iz klubova, ukrademo pića. Cirke ne prati cirke. Tradicionalni smo po vinjaku, ja vrat. Mi dolazimo, dolazimo i munišemo se, krademo pića, nebitno. I brate, još su popnemo gore kod DJ-a tamo gde ono. Pa mu slomimo 100, padne 100. Nema veze, ovi iskuliraju. I David, brate, krene, skače, ponije se po revima. Kažem, brate, nemoj skačeš, sad mi je rekao ovaj menadžer, nemoj skačeš, izbazit će te. Ajte mi, mater. Prošlo minut, evo ga opet skakuće. Dođiš, nije, uđi, jebe, mrš. Bravo, da, naši sve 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 dvore. Ne znam, te rene se lijepi vuče ovako, brate. Kako će, i mi počnemo se odnesemo gore i Adi tu poti ovako. Daj to, daj ga meni, ovako za kramu ko. I vuče te da ga, brate, otviš na asfaltu dole samo. Ja ga držiš, brate, ti ga vučiš, ja ga držiš, ti ga vučiš. I rekao, alo, ti bilo, rekao, alo, rekao, da jenu jene si normalan, brate, ostavi ga. I ti kao, brate, kao... Zato si pio mokar, majma, kao, ja. Ko jebat ću mu mamu, ko jebat ću mu mamu, ko vuče ga da ga ostaje na podu, ti ostao sam pitao. Mamu ti jebe! Na šetalištu onom, brate. Ej, kako karton od pizza da mi ostavio? A njega, brate. Njega, brate, padne tebra i ja kao da ga izvučem i se pare, ja tu gdje je pao. I ulazim, brate, i liko ime kao, alo, kao, jebe mater, kao, vuci tu blika kao odavde. E, doći se ti. Ajde, aha. Dobim batina zbog debila, brate. Bravo, do jaja, do jaja teba. Samo, znači, morat ćeš ovdje razpoći. Morat ćemo tamo. Nek, nek. Šta je ovo što ne trebate? Ništa, nikad ne trenira teba. Tebe. Čut. Jel mi je znači. Pa što si tako? Ja sam Brisić, ja mi brada mada pok. Alo, sluša. Dorije, do jaja početak. Do jaja, do jaja. Jebem te usta, Save. Samo što pot treba, 25 kila. Što meni treba? Pička, 25 kila. Neka, brate, da budeš ukljen korpus, zvala se mi Brila. Bože, vidiš da si bolje od mene. Trenirao sam nikad, osim samo vinja. Meni treba pička od 25 kila. Popio sam korpe, zvala se do Brila. What's up, man, nigga? Neka, do ja. Nikad, pička, ciga, cigla, lica, sisa, bagila, kita. Već je kila održena. Argila. Zvala se do Brila. Prebio sam njoj čale. Posle seksa s njom izašla mi kila. Ne, korpa, nema korpa. Da. Ima kila, ima kila. Ima kila. Zvala se do Brila, zato sam joj prebio mamu i čale tada i bila. Alo, da, tira, bolest. Evo, to je to, bre, tira, da evo. Jo. Ovo će 100 evra za ovo, da. Može, no?
puštam ti jedno, znači da probaš samo. Ja čujem maticu, jel? Da. Puštam ti jedno da probaš samo da vidim jačinu kako? Glasa koliko baš. Ćete pojačati. Posle toga idemo stvarno. Okej, okay, okej, okay, okej, cool. Ej mala, pa što si takva, ja sam Ristić Andrej, brada mada faka, treniru sam nikad, osim samo vinjak, meni treba pička od 25 kila, popio sam korpu, zvala se Dobrila, zato sam joj prebio mamu i Čaleta debila, debila. Nisam leto, nema pojma. Samo ću odrasti. Popio sam korpu, zvala se Dobrila, nestaješ tu, znači popio sam korpu, zvala se Dobrila, zato sam je prebio mamu i Čale ta debila. Bravo, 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 da, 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 da. Ja, treba mu, ja, treba. Hej mala, pa što si takva, ja sam Ristić Andrej, brada mada faka, tenirao sam nikad, osim samo vinjak, meni treba pička od 25 kila, popio sam korpu, zvala se Dobrila, zato sam joj prebio mamu i Čaleta debila. Jebi ga, bre. Jo, jo, jo. Ček da okračimo, bre. Idemo. Popio sam korpu, zvala se Dobrila, zato sam joj prebio mamu i Čaleta debila. Pa idemo, čujemo glas, ali? Beži, bre, majmo. Ali, nisi da specijalni. Zve, sad ću dubo glas, brad. Daj, pročite, da čujemo glas, ti si jedna bosanska. Pa daj. Dajmo, da bosanska, jeba ti jebe mater. Ona, kuća, ona. Pomislimo mi pušiš kurat. Drži, jel? Može mi pušiš kurat. Teora, ne mogu, brate, to. Ne mogu to vaš. Ne mogu to vaš. Povraćaš i ti. Mama, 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 mama. Sad ušću, brate. Ne može, brate. Kako se čuje? Nego se kako se. Sensu, brate. Ribe će da pomude. Da, da, da. Kaže mi ko je evno. Ja, gaz. Kmetino. Kmetino. Neka tega. On ima glas kao sveštenik, moramo smanjiti. Ja, bro, šta treba da radim? Ajde, kao neka matrica, nešto, a? Trebalo bi da završimo. Hvala, sebeli, idemo. Psst. Izvini. Povraćaš i ti, povraćam i ja. To je, brate moj, sve od vinjaka. Povraćaš i ti, povraćaju svi. Nisam ništa namatala, već je pola tri. To je to. S obzirom da nikad u životu nisam napisao pesmu, bacamo mi rim ovako kad se prozivam, ali to je ništa. Da nikad nisam repao, ovo izgleda tako loše. U stvari je sranje. Mislim, dobro je. Ne, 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 Sam bilo stakle i ne. Dobro. Imaš najlepšu Adamovu jabučicu koju sam ikad vidio kod neke devojke. Jebi ga. Jebi ga. Ja sam sve što sam mogu vratiti. Ja sam sve što sam Povraćaš i ti, povraćam i ja. To je, brate moj, sve od vinjaka. Povraćaš i ti, povraćaju svi.
nisam ništa dao, dola već je pola tri. Ovaj pando ne može da fura svako. Jer je degen uopšte nije lako. Na golo tijelo je ono što se sako. Ali nisam bukvola ljak sve kao šako. I ovo hipove će bude evergreen. Ovo je ono što će hipsteri i tehno krili da slušaju. Pa mislim, vidi se po klipu da se slažem i da isto mišljenje sada imam, ta pesma je hit i ta pesma je evergreen, zato što obično u 21. veku pesme koje su glupe kao kurac ispadnu hit, ono. Pozdrav za Mimi Oru, moju nesuđenu ljubav. Javi se. Poleti do mene. Ne moramo da sletimo. Ništa vrati facu konju, biste legala, ne znam šta sam uvo, nije moša pa ne uđi. Alo, do jaja, do jaja. Šta je rekao nešto, Jay, čuo? Ne, da radimo tehno remix, bro. Tehno remix, bro. Alo, ja sam. Ne, ja. Drago me što vas sređi. Odlično, odlično si kao producent. Yeah, man, niggas. Alo, drkej. Hoće se prodaj. Ali hoće i hipster i dragon group. To. Pa da, slažem se u suštini sa tim klipom prošlim. Jaz je veoma dobar producent i on kad kaže da je nešto dobro, to onda mora biti dobro. I u suštini ta pesma kida i bit će stvarno klubski hit. Ako ne bude klubski hit, ba, možda neće biti, tako da neće biti. Ali ja se nadam da će biti. To su momci koji su veoma perspektivni, samo su malo skrenuli sa tog životnog puta pravog na kom treba da budu, ali vraćaju se polako i vraćaju se kroz muziku. Kroz muziku se najbolje osjećanje iskazuju, ja to dobro znam. Tako da, eto, ne mogu njegove face kad vidim kako se smori kad nešto pričam, brate, dira sisu lik, brate, ja sam sad gledao klip tebe, brate, kako džaraš svoju sisu, brate, 5 minuta pa nisam toliko negodovo, brate. Da, znači ono. Nemoj, odmah se setim zatvora. Pa otku znam, to je to, brate, to je hit, brate, pozdrav za Mimi, pozdrav za sve pored Mimi Oro i tako dalje, šta ti kažem dalje, ono, ćao Mimi, javi se kad ideđeš iz parova, čekam. Leto, udarilo sunce, upeklo ono, brate, ovce, pasu, zabom, atori ispod drveta, slamka, vrućio, nema nigde nikog, brate, kremu se diže, znaš, ono, neka krava, tamo gudi se, ono, tu di htjela da ga pegla, brate, ali ti neka muva, brate, tu smetano, ono, kao, beži malo ti je rekao, beži malo ti je rekao. On zaborio, primio se u razred, muva, sad ima na rame, on se primio, samo što nije svršio, gdje si mujte! Mujte! Dođi me, mujte! Dođi me! Avo, tema, ovo je pasanje, brate. Ovo, daj, brate, ti zlato, brate. Znači, zlato. Vuvice, alo. Ovo će minimum je ovlaganje. A minimum, alo. Se dok se ispričao, pazno, bre, dobro. Tema, daži se samo digao. Svatko zna što nemam muvao, kod tebe ani gundelja. Ti si izvario, brate. Ovo znam što je gundelj bio te. Šta bi bilo? Gotri. Dva puta koji ispiče. Koji ispiče. Ćao, brate. Ja te vratili ste mi život, ono. Da, ja. Hoćeš jedan idemo ili dva ne pričam više, brate? Uvice. Hoćeš jedan. Čije dođem do vazduha? To sam ga i trkao, to znoje sam se. Kroz sam ga stvarno, brate, opet. Ne, e. Ovo je... Za gorilu, brate, znate za gorilu, kada je Bangalo BG, ne znam. Ao, brate. Bangalo gorila, brate. I BG. Došla matori, Slavija, brate. Ruši, kod Slavija. Koga da zovu, brate, zovu oni. A, zovu koga, hitna služba, ne služba, ne. Batman, je, Batman, brate, Batman uleće. Beogradska komanda. Ono prije gorila, šta je bilo? Ona... Ugazi ga, brate, nastavlja dalje. Dolazi te, brate, ono, Beogradčanka. Zovu Spider-a. Kida. Kao, šta je bilo, kida? Ugazi, brate, njega, koga da zovu, te, brate. Stigli gotovo, ono, terasije, ulazi, brate. Sjebajte se o grad. Koga zovu? Vobana Rajića. Ba dolazi Boki, mater iz treninga. Bence, mater izlazi. Skida ono silažike. A dobri gorila, šta je bilo mamuti, a? Ne, vazuha, brate. Pare, brate. Neki juglu sam. Au, brate. Molim, znoju se, brate. Oznoju sam se, brate. Au. Au, brate. Tera, upiši sada, majke. Au, brate. Način DNK. Da, ja. Mora
Japan, bre. Tek sam ga sad shvatio. Da. Bro, juri. Aj, hvala ti. Ja, o tebi. Alo, proklijete, jebam majko šta ti bili. Ne. Vidi, ovo je svako bilo interesantno iskustvo. Idemo svi, a? Da, brati. Čekaj. Daj, brat, boban. Čuri mi oči, meni. Ne više. Au, te ne više. Ne više. Više mi ne trebaju pare. Ne, neči iz bombarder je ostao. Mobilni. Telefon više za mene. Pa je bilo to. Ajde, makar ti iskomentariši tvoj trening kao da si ga uradio u pičku. Uff. Znaš kako? U stvari, kurac, ti se nisi li pojavio, ti jebeš, brate. Znaš kako, ja sam, brate, taj trening ujutru tako odradio. Znači. Ta kuro ga je pušao. Ovo je to, ovo je doviđenje, brate. Tačka, kraj. Dođi, žano. Kraj. Kako se ovo isključuje, kaži da ne sjedno ništa? Imaš godine. Dođi, žano. Gori do mence, ja. Ja, brate, nisi usto sela, mamo ti jebem. Gore, tu pored vizira, brate. Da nisam uzno sem što ti... O! To.